treba mnogo govoriti o tome koliko smo mi svi emotivni i koliko drugačije posmatramo na stvari, na samo pomisao i reč 1. maj. Svi oni koji su bili deo tog kolektiva, koji su bar malo boravili u toj fabrici, znaju koliko je to bila moćna jedna fabrika, koliko smo bili značajni ne samo u gradu, nego uopšte u ex-Jugoslaviji i čak i u svetu. 1. maj je bio jedno čudo što se fabrike tiče, ne samo po svojoj proizvodnji, nego pre svega po tome koliko je obratio pažnju na čoveka, koliko je uneo sve one lepote, dakle, da olakša boravak radnika i da ga oplemeni na neki način upravo tim prikupljanjem umetničkih dela. Da samo kažem da je 2008. godine, kada sam radila prvi popis umetničke zbirke 1. maja, nalazilo se 120 slika, grafika, crteža i tapiserija, od toga zatim 36 skulptura, 11 mozaika, 1 vitraž. Nakon privatizacije svakako situacija se promenila, ali za ono što je 1. maj imao, dobio je značajne nagrade i priznanja, pre svega Vukovu nagradu, zatim nagradu Arvoja, Jursku nagradu. Dakle, bilo je onih koji su znali da procene i da shvate koliko je to bilo značajno, uopšte ne samo za fabriku, nego pre svega i za grad. Upravo je to i ono što smo sve vreme želeli da sačuvamo bar deo toga, i nakon privatizacije, ono što smo odlukom Skupštine grada, dakle 2021. godine, doneta je odluka da se otkupi ono što je preostalo u 1. maju, a to znači uzeli smo 45 slika, crteža i grafika, 5 tapiserija, 25 skulptura i 10 mozaika, naravno tu je još jedan vitraž. Ova tehnika preuzimanja i prebacivanja u samom gradu tek će uslediti. Mi smo u januaru 2022. galerija, s obzirom da ima sve uslove, jedina je ustanova zaštite pored muzeja koja može da brine o ovim delima. Mi smo to preuzeli, očistili, preuredili i bila nam je želja da izložimo na jednoj ovakvoj izložbi da se vidi šta u stvari predstavlja to bogatstvo. To je naravno deo, ali opet je vrlo značajno, s obzirom da i među ovim autorima je veliki broj akademskih slikara i umetnika koji pripadaju drugoj polovini 20. veka sa svojim stilovima, svojim razmišljenjima. I ono na što bi ukazala vrlo značajno od te serije, recimo i za mene, od akademskog slikara Aleksandra Aleksića Sosvi, koji je dao svoj nacrt, ali je rađeno tehnikom tkanja ćilima. Svi smo mi ponosni na naš ćilim, dakle rađeno tehnikom plečanja. Sve ove tapiserije i Radomir Antić koji je na ostalim tapiserijama rađene su tehnikom plečanja kao što to rađe i ćilim. Ja neću previše pričati, ja samo želim, vi ćete to mnogo sada u stvari doživjeti jednu drugu dimenziju. Trebalo je da bude iznenađenje, ali eto, desilo se da smo mnogo toga već objavili. Entuzijazmom ljudi kao što je Coli Zoran, zatim Siniša Majdanović, Aleksandar Crpe, Marijana Todić i ekipa koja je učestvovala u traganju za filmom o 1. maju. Mnogi smo svedoci toga koliki je broj posetilaca i koliko su ljudi obilazili 1. maj. To je bilo u grupama po 100-200 ljudi. I nakon obilaska 1. maja, nakon sticanja određenih iskustava i znanja, oni su u prvu Romanskoj skupo sali posmatrali jedan film o 1. maju koji je apsolutno sve govorio o tome kako se došlo do toga, šta sve sadrži 1. maj i kako se doživljava u stvari ta fabrika. Tako da ćemo mi večeras, nakon ovog otvaranja, pogledati jedan stari film iz 1968. godine i jedan novi iz 1978. godine. A da bi došlo do te projekcije,
Mi se zahvaljujemo tehničkoj školi koja nam je ustupila projektom, jer mi je bilo projektovan pre svega za traku od 16 mm. Zahvaljujemo se Zoranu i Siniši koji su pronašli film i uspeli da ga prebace, s obzirom da je dosta bio upropašćen i tako doveli su ga do stadijuma da može da se pogleda. I mi ćemo tokom trajanja izložbe, to znači jedno dve nedelje, svi oni koji večeras ne mogu da pogledaju ili ne stignu, tokom trajanja izložbe trajaće i ovaj film. Ustupit ćemo pravo prikazivanja i medijskim kućama, tako da će, mislim da je to ono što će najviše ljude zainteresirati. Tako da ja vas pozivam da pogledamo ovaj film, da svako uživa u tome i da se priseti onoga šta je prvi maj bio. Svi smo emotivni i naravno ja mnogo toga nisam rekla, ali morate da me shvatite kolika je želja bila da se mnogo toga sačuva u ovom, da bude deo ovog grada i na ponos svih nas.